večer, hvala što ste došli. Mi smo nekoliko mjeseci nismo imali predavanje, ko zna zašto, zato što Rubena nikad nema, to je jasno. Kad je bilo posljednje predavanje? 1800. Ko je? To jasno da je 1800. Ko je? Pred 2-3 mjeseca. Niko se više to ne sjeća. Ne, nija, dobro, davno, x mjeseci. I posljednje predavanje je bilo na temu, nemam pojma koju. 27. aprila. 27. aprila. Planeta Zemlja. Planeta Zemlja. A, super, sad ću se nadovezati. Danas, u to predavanje, ja vidim meni nepoznata lica, nove, upoznali smo se i... A vi ste? Moje ime je Luka, koliko ste zaboravili? Zaboravljam momentalno. Luka, nema problema sa zaboravom. Odlično zaboravljam. Luka? Prvi put sam danas kod vas. A zato sam i zaboravio. Da. Ja sam Filip, također sam Preko koga? preko njega. A on? A on je preko... A, pa što ne rekne? Debela prekoruka od brzog. Luka Filip, piše se. Da. Imamo ko još novi po prvi put? Ajde, dignite ruke da vidimo. Sergej, to je moj sin, to se zna. 1, 2, 3. Super, super. Ja hoću vas da pitam, zašto ste vi došli? Koji je razlog? Šta nije bilo u redu u životu da ste došli? Da ste došli da me slušate. Ljudi moji, posle mojih predavanja tek sve postaje nekonkretno, nejasno, znači može i ovako, nedefinisano. Obično na slično predavanje, znaš, dođeš da naučiš pametne stvari, kako je pravilno raditi. Ja nikad ne kažem kako pravilno. Ja samo razložim pa ti vidi. Narod se totalno zbuni. I očekuje na sljedećem predavanju će biti rješenje, a ono još žešće. A najviše nadreljao moj drug sa desne strane. Okrenite pa narod da glupa. Šta god objašnjava? Na mom drugu. A da me nadalja ode Lili. Lili me nadalja. Bye bye, uživajte Jesi prijatno. pošla? Vidimo se sutra. Lili, Kaži. treba da se javiš sa Kuro da došli još jedno mjesto. Okej. Ok, No problem. napolju. Na 6 ili 7 mjesta? Koliko smo naručili? 6. Onda sve u redu. Ne treba. Okej. Znači, antimaterija. Kao da smo sve saznali šta je materija. Sada vidimo šta ima van toga. Tema je delikatna, realno delikatna. Na tu temu se priča od realno početka veka, kad se nešto počeli da kapiraju. Sad napravili tu sinhrofazatron, ako znate, onaj veliki ispod CERN-a, ogroman, gdje i traže antimateriju. Ajde ovako da krenemo. Da li neko od nas ima predstavu kad se kaže antimaterija? Šta se podrazumeva? Pa nešto što nije materija. Interesantan pogled. A šta bi to moglo da bude što nije materija? Pa kao što posmatram... Materija je energija. Energija. Još? Ako posmatramo, na primjer, ako matematika ima pozitivne i negativne brojeve, onda bi ovako imali pozitivnu materiju i kontra negativnu materiju. Odlično, Filip. Filip je rekao pravilno. Znači, nešto što je kontra materiji. Zašto bi bilo nešto kontra materiji? Šta fali materiji da postoji nešto kontra? Zar nije materija complete? Ako nije, onda šta fali toj materiji? Objasnit ću. Probat ću da vam objasnim. Naš način razmišljanja, that's the problem. 1 plus 1 je 2. Ima nulta, ima plus, ima minus. To je potpuno bez veze. Ne postoji minus, plus, to je matematika koja je omogućila da dođemo do ovoga što smo došli. U
U prirodi toga nema. E sad, šta mi, ljudi, podrazumevamo pod pojmom materija? Dajte da vidimo zajedno sada. Kad se kaže materija, kakve su to kategorije koje za nas, za ljude, moraju da postoje, da bismo rekli, ovo je materija. Idemo. Oblik, na primjer, forma, Gustina. Masa. to je gustina. Šta još? Nemojte žuriti. Dajte da vidimo. Mi ćemo sada na nas, na ljude, gledamo sa strane. Da vidimo, na što je ovdje liči. U nekom smislu energije ili forma komunikacije sa tom materijom. Agregatno stanje. A? Agregatno stanje. Agregatno stanje, to je u suštini gustina. Šta još? Boja, ok, forma. Naprimjer, nema. Tam. Nema toga svega što smo rekli. Znači, postoji neka supstanca koja ne posjeduje sve to. Da li bismo mi registrovali tu supstancu? I ako da, kojim mestom bismo mogli to da uradimo? Da. Ne. Jeste, antimest. Ne, sad čekajte, znači, mi smo sada u roku bukvalno od 3 minuta došli do nečega da materija realno se definiše našim senzorima. Ili to što mi definišemo kao materiju. Koliko mi imamo senzora? Odgovara mi čovjek koji je zadužen za senzore. Kaže. Bezbroj skoro. No, shit. A ko će to da prebroji? Senza koliko imaš, matori? Vid, Aha, čula. vid. Ima još nešto. Miris. Ne, narode. Miris. Sve. Sluh, to neki imaju. Sluh. Ukus. Dodir. Neko ima i 6. Šesto smo učili. Kod Ruben. Ne, Ruben nikad ne kaže da je ja. Ruben i ovo nema. 5 mogućnosti komunikacije sa spoljnim svetom. Barem tako mi znamo. Znači, šta god postoji ispred nas, to što mi sagledamo kao materiju, bez obzira u kakvom god stanju, se određuje na osnovu naših 5 mogućnosti registracije prisutnosti u prostoru te materije. Bez obzira, gde god mi registrujemo prisutnost toga, mi znamo da materija postoji. Ili mi to zovemo materija. Dolazi. Da li miris je materija? Mislim, kiseli kupus. Da li to materija? Da li ti ga ne vidiš? Znači, vrlo interesantno, registruješ za sada samo ovim. Samo broj 2. Ova 4 ne registruje. Da li se može reći da smo registrovali materiju? Udahnuli smo sa vazduhom određeni miris, znači on možda ima, on možda je mikronski sitan, ali i to je neka vrsta materije. Pa, je. Znači, da, vi ste registrovali materiju. Sad će ići malkice teže. Da li se može reći da u vazduhu prisutna materija koja se zove kiseli kupus? Pa ti kažem, nema šta da se piše. Ajde, odgovarajte, narode! Pitanje je jako prosto. A da li se može reći da u vazduhu prisutna materija koja se zove kiseli kupus? Pa prisutna je negdje.
Ali možda nije u vazduhu ispred nas, ali negdje jest. Pomirisao sam to negde. Ili sam mirisao vazduh. Šta sam ja pomirisao? Prostor. Prostor. Da li se može reći da u prostoru prisutna materija koja se zove kiseli kupus? Jest. Da li se može reći da u vazduhu koji sam mirisao prisutna materija koja se zove kiseli kupus? Pa ne. Mislite. Znači kako je interesantno, delikatno. Kad ti čim dodaš prostor, odmah uče da kažeš da. A čim kažeš vazduh, pa vi udišete vazduh. Po logici vidite, trebali da kažete da. U vazduhu prisutna materija koju mi zovemo kiseli kupus. A ja ću onda vas pitati i kako izgleda taj vaš kiseli kupus koji ovog momenta ušao u vas nos. Znači, reći mikronski deo kiselog kupusa. Da li mikronski deo kiselog kupusa je kiseli kupus? I šta ćete i Pa reći? dobro, ali jeste i nije, i jeste i nije, i jeste i nije, i jeste i nije. I materija. Taj kiseli kupus nešto nedefinisano. I jeste i nije, i jeste i nije. Pa upravo je moj drug film. I jeste i nije. E sad dajte da odredimo. Mene krajnje, mi ćemo doći do toga. Koji deo zašto jeste, a koji deo zašto i nije. Šta fali? Da bi bio jeste. Fali dimenzija. Ego prosto, fali dimenzija. Ovo fali. Znači, ovo fali. Pazite, to nema veze sa čulim, nego to ima veze sa mozgom, šta se unutra događa da bi on definisao. Nemojte zaboraviti, svako od nas ima šta? Logiku, racionalnost, znači sve te implementirane gluposti. Kad se dete rodi malo, ono nema niti logike, niti racionalnosti. Nego, ovo je zajednica, socijalna sredina, vrlo brzo objasni šta znači biti edukovan, da bi razumeo da kiseli kupus ovakav. I zato treba dodir. E sad, stoji kiseli kupus. I ja ga dodirnem. Da li se može reći da materiju koju sam dodirnuo je kiseli kupus? Ne može. I može. I Što ne može? Zašto ne bi mogao? Nego diraš, neki baš kiseli kupus. Dok ne uključivo i druge senzore. Da. E sad. U prostoru, moment, sad će confusion da bude. U prostoru miriše kiseli kupus. Evo. Da li prisutna materija kiseli kupus u prostoru? Moj drugi je rekao tako. Ok. Diram prostor. Evo. Da li se može reći da sam dirao materiju koja se zove kiseli kupus? Razmišljajte. Ako prisutna čestica, bez obzira na njenu dimenziju, pa mršava je čestica. Kriza napad. Ovo je detektovalo. Znači prisutna. Baš jedan komad je bio te čestice koji je odjedanput ušao u tvoj nos. Planira. Nego toga valjda ima mnogo. I ovdje. I ovdje. Ne mirišeš valjda istu česticu, jel? Njih ima kako hoćeš. Po toj logici, ja diram česticu koja se zove kiseli kupus. Da ili ne? Jednu od čestica. Levu i desnu. To je jedno. Ovako mišljenje. Da li da ili ne? Interesantno. Hoćeš da kažeš da, a nešto ne ide. Koji deo ne ide? Diraš, ali ne osjećaš. Vrlo pravilno. Ovaj deo mozga kaže, pa da, ti diraš. A dodir kaže, gdje on? Kaže, ja ne registrujem to. Ja ne registrujem kiseli kupus. Zašto? Zato što količinski ta materija se ne nalazi na takvom kritičnom nivou količinski,
da bi ja slao signale u budalastu glavu, idiotu, to je kiseli kupus, šta ima da ga diraš? To se jede, to se žvače. Znači, količina materije, za nas, količina čak materije, prisutnosti čestica, definiše samu materiju. Za glavu. Ponavljam, zato što krajnje važno. Po našoj racionalnosti ljudskoj, količina prisutnosti materije definiše samu materiju. Naš mozak tako radi. On je tako radi. Tako je vaspitavan naš mozak. I to se zove biti pametan. Znaš, isto tako sluh. Šta mislite, koliko vibracije sada ulaze u naše uši? Beskonačno. Šta god nema šta da radi, ušlo u vaše uho sad. Evo ovog momenta. Svi telefonski pozivi, frekvencije. Bez obzira da li registruju uho, ne. To ulazi. Vi ste čuli. Niste čuli, realno čuli. Zato što ovo je bilo tu. Zvuka nema, ali vibracija ide. Frekvencije. Znači, kiseli kupus ovog momenta također. Šta je to? To je čestica malo mikronska koja vibrira. Zahvaljujući intenzitetu vibracije, miris registruje to kao kiseli kupus. Znači, kad bi ta čestica koja vibrira ovako, u tom momentu prestalo da vibrira ovako i počelo da vibrira ovako, miris bi to registrirao, na primjer, kao lupetam, paradajz. Znači, intenzitet vibracije čestice definiše naše razumevanje kvalitete materije. I tako ili nije? Jeste. Uzmemo najobičniju vodu. Intenzitet vibracije molekule vode definiše da li je to voda, led, gas ili otkud je znam šta. Isto tako i tu. Znači, vi sada čujete, ne čujete, kiseli kupus. Bez obzira što ga ne registrujete, ali on je prisutan. Dobro sad, možete to da vidite, mikronski ne možete. Znači, sama materija realna, koliko god se nama čini da je to vrlo jasna definicija za nas, daleko nije definisana. Nego, ta definicija količinski, kvalitativno, treba da bude prilagođena našem prihvatanju te materije. E sad, hajde da razmislimo ovako. Naprimjer, u prostoru miriše kiseli kupus. Da li slučajno taj kiseli kupus miriše još i kao isti paradajz ili ne? Da li u kiselom kupusu prisutan miris paradajza? Možda suva rebra. Možda suva rebra, upravo si. E sad, moment, zašto ste vi došli? Da ja napravim confusion? Možda šta da ide u tome? Znači ja da napravim confusion čovečanstva. Damjan, meni za confusion treba šta? Paradajz za našo kiseli kupus. Truba. Sad ću ja vama, da me oprostite, ja da uzmem. Pazi. Tam. Znači, čestice su gde? Koncentracije tu, a realno već u vazduhu. Svuda. Gde su? Jabuko paradajz. Razmišljajte. Da li sada, da li sada u vazduhu prisutna čestica paradajza koja miriše također i na jabuku? Ok. Da li sada prisutno?
Da. U drugoj formi, ali prisutno. Ma u istoj formi je prisutno. Nemojte da žurite, drugari, to su mnogo interesantne stvari. Znači, čak i kontakt materije do materije, to je opet naše subjektivno sagledavanje nerealnosti, udobno našem mozgu. Čim kontakt, ma da. Zašto ovo se ne smatra za kontakt? Šta fali? Znaš kako, kontakt kad je ovako, narode, kad bi ti bio molekula, ovo rastojanje, ko odavde do meseca, nego zahvaljujući našoj veličini, tebi se čini da je to, a realno to oni se nisu dodirnuli. Znate koliko ima između njih ovih čestica krastavca, na primjer, onog kiselog kupusa koji se zadrža u vazduhu. Da. U ovom momentu kad sam je on me gledao, njegov miris se sada ušao tu, pa njegov miris, Filip, vidiš da provjerava me, znaš na sve strane. Filipove sumnje su ušle, pametno ovo. Otkud ja znam? Sve i svašta je ušlo tu. U ovom momentu sve i svašta se nalazi već. A mi smo se skoncentrisali na jabuka plus paradajz. Znači, da li ima mešanje i tu? Sigurno da. Sigurno da. To je tek shit. Znači, vi kad pomirište kiseli kupus, posumnjajte. Da li je to kiseli kupus koji vi mirišete? Ili to je kombinacija raznoraznih prisutnih. Nije bitno u kojoj količini. To je koktel. I vaša glava će reći, pa to je ogroman koktel. Nego meni je, ja sada, kaž glava, u ovakvom prostonarodnom stanju mogu da prepoznam, kaže šta je bilo, to je miris. Kiseli kupus. I onda drugi deo glave, koji je Marsovski, kaže, a šta je to? Kiseli kupus. I onda onaj srpski deo narodne glave, naše, kaže, budalo, jer mi nemate na Marsu kiselog kupusa. Ja. Slušaj ovdje. Sad ću da ti pokažem. I on vadi iz iskustva, ko nema iskustva kiselog kupusa, ljudima sramota. Iz iskustva vadi. Kad moja baba uzela i krene cela, priča o tome kako se pravi taj kiseli kupus, kako se jede, pa se dodaju rebra i tako dalje. Znači, definicija kiselog kupusa kao materije zavisi od iskustva imanja u svojoj glavi materije kiseli kupus. Inače, naša glava ne može da definiše, ona registruje prisutnost nečega i nije jasno šta je to. On ne može da opredeli šta je to. Da li je to miris jedne supstance ili kombinacije 100.000 supstanci. Šta hoću da kažem? Mi kad kažemo materija, to nema nikakve veze sa materijom, nego sa našim razumevanjem, sa našom fantazijom ili našim načinom organizovanom, šta mi pod time podrazumevamo. A sad da krenemo u antimateriju. Po toj logici ima antikupus. Jeste? Ako ima kupus, ima antikupus. Jel' tako? Ako ima komšija, ima antikomšija. Ili više ima antikomšija nego komšija. To pije vodu. Da li postoji antikupus? Ajde tako primitivno nastavno. Razmislite, postoji materija, varijacija materije, varijacije. I varijacije ima određenih x kvaliteta ili šarolikost. Ako postoji antimaterija, da li antimaterija ima šarolikost? Pa ako postoji ima. Vrlo interesantno. Logika odmah vuče ako postoji, onda ima. Onda to nije antimaterija, zato što materija se definiše ovim. Čim ovoga nema definicije materije. Znači antimaterija, to nije materija da bi imala bilo kakvu šarolikost. Plus šarolikost materije, šta je to? To je samo forma prepoznavanja te materije.
struja ide. Pojačali smo struju na primjer, 50 miliona volti. Da li ćete čuti tu struju? Vi ćete čuti tu struju. Pojačali na 100 miliona. Da li ćete vi vidjeti? Spržit će vas. Spržit će. Struja je ista. Mi smo samo količinski povećali čestice i vibraciju dodali. Ali supstanca je ista. Moj drug. Kako se zovete? Olga. Da li vi vidite majicu na mom drugu? Objasnite meni, recite, ja sam totalno sa Marsa, mi nemamo, mi smo tamo, nisam totalan. Koje boje ova majica? Ova majica je plave boje. Ova majica plave boje. Da li možete da mi definišite šta znači plava boja? Meni, ja ne vidim. To je jedna od boje sunčevog spektra, koja... Sunčevog. Ja kad gledam, nema tamo majica. Ne možete da vidite. Pitanje. Čisto kao Marsov se zanima. A kako ste uspjeli da vidite ovo? Kojim mestom? Kako? Kako to? Boju? Da, kako vi to radite? Jednostavno iskustvo. Naučili su me da je ovo plava boja. Očima, oči. Kako je kod nas na Marsu? Kod nas na Marsu, znači, mi mislimo da je to svetlo, foton, čestica, putuje po našem Marsu i onda naiđe na majicu, ono se udari tu, nešto se njoj ne sviđa i onda promeni svoje putanje i dođe do vas i vidi oko i kaže ja oko. Op! I uđe u oko. Da li taj foton ili ta foton, ne znam, možda bez pola, znaš. Pre nego što se udarilo o njegovu majicu koja je svuda, također imala plava boja. Ne. Ako je to svetlo, to je on ili ona foton? On. Taj koji se udario o njegovu majicu, je li on pokupio boju? Je li on pokupio boju, narode? Je li on dobio boju, pokupio boju ili ne? Recite mi. Foton. Tung. Direktno njene oči. Otkud on zna da je boja i šta je boja u tom slučaju? To je samo vibracije čestice svetla. Znači, to živa. Ova čestica ovdje vibrira ovako, tako je marsovska, onda udara se o nešto zemaljsko bez veze, počne da se trese ovako, kaže, ju čoveče, šok je dobija. I dođe u vaše oči. I vi kažete, ima plavu boja. Jel ima li plavu boju? Odgovor je pravilan. Ko hoće da kaže, da li foton, on, ima plavu boju? Mi ne tako vidim. Da li istina? Pravilno. Sedi se sam ko vam dosadan sam. Stojiš, ne menjaš boje tu. Mi tako navikli da registrujemo vibraciju svetla. Ali svetlo je isto, čestica je ista. Ko što bila ona tamo budala, isto tako budala i tu. Samo šeta naokolo čovječe uznemirava nas. I takvih trilijara. I sad ja vidim moje oči. Registruju, znaš, tih konstantne udarce od tih fotona, je tako? I onda kažem, ovo je plava boja, ovo je zelena boja, ovo, na primjer, nemam boja, to je boja, bela boja. Šta ja hoću da kažem? Neprijatno mi udara ovaj foton. A ovo je baš nije prijatno, onako nešto, a ovdje mi se grebe od ovog fotona. To sve što sam ja rekao. Ja to tako doživljavam, zato što mi tako smo navikli da doživljavamo. Znači, boje kao boje nema. I sad, pitanje. Foton se udario tamo, došao kod mene u oko, iziritirao oko. Šta je od toga materije? Šta je od toga materije? Gdje je ono? Foton, čestica, svetla. A to je čestica svetla, ona samo vibrira. Da li ta materija ima boju, ovo, ono? Ne. Ona samo vibrira.
onda znači da li materija uopšte posjeduje bilo kakve kvalitete. Ili ona stalno menja svoje kvalitete, kakve god. A šta znači kvaliteta? Zavisi od ovoga. Materija ima jedinu vibraciju. Pravilno. Mi ćemo doći na kraju do toga da materija realno, to je samo trenutno energetsko stanje. Trenutno. Onda iz te perspektive, dajde da vidimo šta je antimaterija. Ja samo hoćemo mi da dođemo do nečeg definicija, a ne, da, kažu, evo ona zna. Šta je... Anti. Ne. Čestica udara o nešto. U šta ona udara? O nešto. Šta je to čestica? U ovom slučaju mog druga se udarilo sada. Letela, vidimo i Ne drugu. zna se šta je drug. Drugi je, ja ću ti reći, to je definisano, ponekad nedefinisano, energetsko stanje. Ok, znači udara o energetsko stanje. Očigledno, Ok, očigledno, ne znam. to je bilo pitanje. U šta udara? Ali on lično nije došao pa je ušao u moje oči sa svojim energetskim stanjem. Jasno. Nego refleksija od njega, neke čestice, došla do mog senzora i iziritiralo. Znači, ja tebe sada ne vidim. Znači, raznolikost je zapravo zavisi od energetskog stanja onog u šta se udara čestica. Jer se to menja. Nekvalitet, ponašanje čestice koje udara u tvoje oči, od nje zavisi to što ti zoveš vidim. Wow. A od čega zavisi ponašanje čestice? Od energetskog stanja Eto. o koje se udara ta čestica. Sad je jasno. Jasno? Ili od njenog energetskog stanja te čestice. Pravilno. Znači, šta to znači? Neka kulturna, vaspitana, pristojna čestica, koja sebi putuje onako kulturno, udari se onog druga, onda razbrda se, i onda kaže, ja čoveč. I onda ko leti, dođe Olga ili Olgica? Olga. Do Olge, udari se od Olga, šta je sad od jedan puta? Znaš, ovdje se udarilo, ovdje dobila neku histeriju, ovdje dobila neku nervozu, na osnovu histerije, obratite pažnju, ovdje histeriše. Ovdje je bila normalna, neutralna, nikoga nije dirala. Ovdje je dobila povraćanje, znaš, ovdje na povraćanje dobila gadnu glavobolju, onda leti, udarila se, ja se izvinjam vaše ime, o Svetlanu se debelo udarila, jako udarilo se, kaže o Svetlana jedan posla, invalidska leti i došla u moje oči. Udarila se. I sad vi meni objasnite. Ta čestica, jadna, izmučena, realno isilovana čestica, koja se trese na sve strane. Šta je vidio? Ona se udarila u moje oči. Šta sam ja detektovao? Da li sam ja detektovao njeno bilo kakvo posljednje neutralno stanje? Ili šta sam ja detektovao? Prvo bila tu, pa onda tu, pa onda tu, pa onda u moje oko. Krajnje interesantno. Ali to posljednje je X. Pa, razumiješ? Ja razumijem, kulturno ona napušta sunce, nikoga ne dira. Znaš, ide u putanjem i dam, trac, mac, levo, desno, pam, dođe do mojih očiju. Šta sam ja vidio onda? Posljednji udarac? Ili infekciju pred posljednjeg udarca? Ili modifikaciju te čestice? Ono što ste u stanju da je. Ja sam realno vidio modifikaciju, tako je, vibracije svih tih čestica. Znači, ja sam sad prevedemo na čovječanski, ja sam detektovao kvalitet materija svih mogućih o koje se udarala ta jedna čestica. Po toj nekoj idiotskoj logici, ja bi mogao da kažem, što mi se ne sviđa Nikola, baš prekjuče mi se uopšte nije svidao te prljave čarape što je nosio Nikola.
Ja tako vidim. Znaš, blejim na Svetlanu, zato što odavde dolaze više od Nikole, znaš, Olgice ne. Znači, on je, aha. Rekao, fotonska vidovitost. Nice. Fotonska vidovitost. Da, kad bi moj mozak bio u stanju da dekodira frekvenciju nazad, to ti, realno, to ti je time travel unazad. Zato što šta je vreme? To je upravo sekvenca putanja ovih čestica. I onda kao film. I onda se fiksiraš. Aha! Znaš, dođe čovjek kaže dobar dan. Aha! Pitanje za sad ima? Sve to potpada pod materiju. Mi antimateriju nismo ni dirali još. Dok malo razmisli. Ja svejedno hoću da dođem na kraj da vidimo šta posle ovoga svega mi podrazumevamo, taman Irena zove, da podrazumevamo ili možemo što je podrazumevamo kad kažemo antimaterija. Kad materija sama ne da je nedefinisana, toliko je izmiksana, ta energetska stanja. Ajde ponovo. Da li neko ima neki drugi pogled posle ovoga svega na antimateriju? Šta se može podrazumevati pod antimateriju? A gornji deo zaspao već. I već titlujemo. Oni ga ispituju, to je moje, znaš, on to Opet nam trebaju parametri sa čim da definišemo antimateriju. Opet nama trebaju parametri kako mi možemo da definišemo antimateriju kad mi ni materiju ne znamo kako da registrujemo. Ko invalidi neki čoveče. Pogledaš čovjek, kažeš mirišeš na kiseli kupus i očekuješ od njega veliku zahvalnost. Znaš, a on ne razume kakav je to kompliment. Čudni su ljudi, znaš. Kako da definišemo antimateriju? Ovako ću ja vam reći. Barem tako se formiralo. E sad, ja sam to pričao ponovno. Da li znate da kako napravljena materija? Kad se smanjimo, atomi, sve bez veze. U svakom slučaju, to smo podelili, to jezgro smo podelili, protoni, neutroni, otkud ja znam kakvi toni, i na kraju smo došli do čega? Kvark. Za one koji ne znaju, uključujući sebe, slika. Kvark. Nedeljiva čestica. nedeljiva. Dobro, neki znaju, ko ne znaju. To je kvark. Nedeljiva čestica, ja mislim 60-ih je bilo otprilike kad su došli do toga do nedeljive čestice. Da ubrzam. Zašto je nedeljiva čestica? Zato što se ne može da podeli, besproblemno se deli. Besproblemno. U sinkrofazadronu je napravljeno, udarcem elektrona, besproblemno se raspada, znači čestice, ova lopta leti. Momentalno na istom mjestu se pojavljuje lopta. Isto. Lopta. Zato se zove nedeljiva. Nije jasno. Odletao prk? Odmah. Otkud? Niko ne zna. Ne zna. Materija is ne, to više nije materija, to može zvati self-sustainable. Materija se od nekud pojavljuje. Od nekud. Znači ona se rađa. Na tom mikronskom nivou, ali taj mikronski nivo, kad ti povećaš na količinu svih molekula koje se nalaze tu sa svim i svuda je to, no shit. Sad, latinski sam rekao. No shit. Materija je magija. Znači, tu je prisutno nešto gde iz nečega se pojavljuje to što mi zovemo materija i mi smo detektovali uz ovolike stvari, ali smo detektovali. A otkud se pojavila? Ne znamo.
I zato je došlo do nekog, to nije bio pojem, pojem je bio pre, da je to antimaterija. Anti znači neko stanje koji mi u našem materijalnom miru, svetu, nemamo identifikacije, nemamo instrumenta za detekciju. Anti ne znači suprotno. To nije konflikt. To je, ne znam ni kako kažem, have no idea materija. Anti, nema drugog ovog imena. Interesantno da su sad došli, naučnici su došli do momenta kad su rekli od 100% energetskog potencijala koji postoji u univerzumu, ostavimo univerzum, nek uzmemo samo ovu kuću, 70% tog potencijala se ne mogu, barem po pretpostavkama, ne može se detektovati našim čulima. Ovo je sav spektar. Sviđa? Isti neki arhitekta možda. Znači, 70%. Eto. 60. Da. Znači, 30%, 70%. 70%, pazi, kompletnog energetskog potencijala se ne registruje našim čulima. Sve šta mi, to je pretpostavka, možda i manje i više, ali našim čulima mi možemo da registrujemo samo 30% kvaliteta energije. Objašnjavam. Rewind, onaj foton, kvant koji je leteo, koji je udario tu, udario tamo, milijardu puta udario me u oči. Ja ne mogu da detektujem njegove postojeće bilo kakve kvalitete. Ja ne znam. Ja nemam čime, ali on posjeduje to. Isto tako posjeduje bilo koji foton. Znači, ovaj prostor koji vi vidite nije takav kakav vi vidite, nego vi možete da vidite njega samo tako. A u takozvanoj realnosti, koja nije naša, zato što mi ne možemo da detektujemo, mi ni ne znamo. To potpada pod ovih 70%. A šta je za nas realnost? Ja ću vam reći. Evo je to što mi zovemo realnost. To je to. Kakav je čovjek? Mislim, pa šta se sad, kako ti kažem sad, gledajući ovako, sa ove strane, a sa ove, pa isto. To je cela moja realnost. Kakav je čovjek? Otkud ja znam kakav je čovjek? 100 milijarde čelija natovareno tamo. 100 milijarde, ljudi moji. Mislite da sam se ja upoznao sa svakom? Kakav je čovjek? A kakav je... to je druga stvar. Od jedan put ovih 100 milijarda valjaju. Znači, naša komunikacija sa materijom, ona krajnje limitirana. Osim toga, ona krajnje hendikepirana racionalnošću i logikom. Mi tako mislimo. Šta to znači? Veštački napravljene procesi koji su ustanovljeni socijalnom sredinom, koji omogućavaju naše međusobno razumevanje. Šta ti misliš o Nikoli? Ima plavu majicu. Kažem, apsolutno se slažem sa tvojim mišljenjem. To je definicija ličnosti. Ne, a kakva je kao ličnost? Ličnost u plavoj majici, pravilno, slažem se. I takav idiotizam, to se zove logika. Takav idiotizam u ljudi kod ljudi se zove logika. Iracionalno. Šta ti misliš o Nikoli? Ja uopšte o Nikoli ne mislim. Zašto? A zašto bi? Pa, došao čovjek, pozdravio se i... Pa kako? Pa
Pa čovjek se pozdravi sa tobom. I on je rekao dobar dan. I ja sam rekao dobar dan. I šta misliš o njemu? Logično znači. Ništa. To znači sutra ja dođem da se pozdravim sa tobom, ti o meni misliš ništa. Kaže, ne moraš da čekaš sutra. Ja već mislim ništa. I on ne može da definiše, reći ništa. Da li je to pozitivno ili negativno? Miriše na negativno, znate zašto? Nestandardno ponašanje. I vidim, recimo, zašto bi ja mislio o tebi? Kad mi kažeš barem jedan razlog u ovom momentu, postoji neophodnost da misliš o meni. Zabrinjavajuće ono. Vidiš? Tako je, ne, ovo traži, mozak traži, mislim ne mozak, logika, racionalnost traži da u odnosu do nečega ti uvek moraš da imaš određeno emocionalno, automatski, mentalno stanje. Niko ne kaže, zašto bi? Zašto bi imao? Samo zato što on se obraća, automatski treba da imaš određeno, predvidljivo obično, stanje. Nepredvidljivo stanje, iracionalno. Mišljenje. Došao moj drug, rekao, dobar dan, šta misliš o Nikoli? Mislim da mi se jede roštilj. Kako je to vezano za Nikolu? Kako? Pre Nikole mi se nije jelo. Da, ali... Ti mirisao na roštilj? Ne. Je ličio na čevap? Ne. Pa zašto ti povezao? Nisam ja ništa povezao. Čovjek je rekao, dobar dan, meni se jede roštilj. I on stalno hoće sad da poveže Nikolu sa roštiljem. Ne vezuje se Nikola za roštilj. Nego prethodne dobar dani i posljednji Nikolin sformirao roštilj. To nije naša logika. Da je Brzi koji je došao pre 10 minuta, posle toga Svetlana je prošla pored, posle toga Filip je rekao da je on Filip, a Luka je rekao da ja zaboravio da je on Luka, ja zaboravim ko je Luka. Da. I posle toga dođe Nikola, kaže dobar dan, formira roštilj. To nije naša logika, ali sve tako funkcioniše. To je integracija različitih informacija i frekvencije koje daju konglomerat, znate, harmoniju nečega. Mi to tako ne mislimo, kod nas je linarno. 1 plus 1 je 2. 2 plus 2 je 4. 4 više bolje nego 2. Ako u evrima, mnogo bolje. Sad, krajem 19. veka, malo što kad se razvijala regresija, kao obrate pažnju na razvoj čovečanstva. Čovečanstvo to su, šta je to čovjek? To je jedna stvar, ima glavu, ima 2 ruke, 2 noge, šeta po ovoj planeti i razmnožava se konstantno. To su ljudi. Znači čovečanstvo to je ona rasa koja naseljava ovu planetu. Čovečanstvo ima svoj sistem intenzitet razvoja, evoluiranja. Odjedanputa u 20. veku krenula nenormalna evolucija čoveka. Ne čoveka, cele rase. Glupa, a pod glupom ne podrazumijem ništa loše. Ali neki intenzitet razvoja. Sporo, 1000, 2, 3, 4, 5, ne znam koliko, odjedanputa ovako otišlo. Logički, znaš, tako ide. Tako odjedanputa celo čovečanstvo ovako se razvije. Bio budala, odjedanputa konačno više nije majmun. Znaš. Da. Odjedanputa. I to u 20. veku na početku svi su prestali da budu majmuni. Odlučili to. Je Darwin rekao? Rekao. Gotovo. Nismo više, gotovo. Treba da se ponašamo ko ljudi. Ko što se i ponašamo sad. Sad. I onda je došlo već sagledavanje za vreme te evolucije, sagledavanje i razmišljanje da materija ipak nije, ne definiše se sama po sebi, nego nešto definiše materiju. Fotona se ponaša tako zato što nešto utiče na njeno ponašanje. Šta je to? To su neki uslovi. I oni gledali ovako, pa i ovako su gledali, onda gledali na svoj način. Imali su plus elektricitet je došao, a kad je došla struja,
elektricitet sa svojim svim efektima. To tek otvorilo nenormalno ponašanje materije. Vrlo nenormalno. Elektricitet, na primjer, ne voli gravitaciju odjedanput. Ponaša se potpuno šašavo, virusira momentalno i x efekata koji daleko nisu bili poznati u tom momentu, zato što materija se ne ponaša tako. I oni su tražili šta je to što definiše ponašanje kvalitete materije. Šta je to? I nazvali to antimaterija. Onda. Sad. Šta je to antimaterija? Jedan od prvih, bilo mnogo, jedan od prvih Tesla je bilo, by the way, koji je govorio da je materija apsolutno zavisi od antimaterije. Materija je rezultat ponašanja antimaterije. Sad idemo obrnuto. Ne materija ima antimaterija, nego antimaterija uslov, kao rezultat se pojavljuje materija. Onda su krenuli razumevanje toga i nisu uspjeli. Pravili su eksperimenti raznorazne, čisto onako, kako kažem, na osnovu nekih efekata da dođu do neke fizike. Nisu došli. Mnogo teško doći. Prvo što sama fizika kao nauka još uvijek ne podržava, nama nije jasno. Sad su napravili CERN i oni su dobili prvi takozvani efekat. Kako iz ništa nastaje nešto. To je taj efekt, the spark of life. Oni to zovu life. Dajte mi, sa vama zajedno, ja idem, da idemo nekim prostim putem. Pa da probamo. Ko zna do čega ćemo doći. Naprimjer, zamislite da imate vrtlog, neki, vodeni. I bacamo nešto, kuglu. Kako će se ta kugla ponašati tom vrtlogu? Da li se kugla, razmišljajte ljudi moji delikatno, se nalazi u slobodnom pokretu? Nemojte da žurite, ljudi. Nemojte da žurite. Ha? No shit. Koja razlika od čega je kugla? Ako bacimo papir u vrtlog je... Koja razlika? Šta definiše njeno ponašanje u tom vrtlogu? Uslovi samog vrtloga. Da li kugla slobodna u svojim pokretima? Realno, ona apsolutno slobodna gdje nema ni trunke izbora. Sam vrtlog definiše njene pokrete. Jel' tako ili ne? Znači, ona se nalazi u potpuno slobodnom neslobodi. Da, potpuno slobodno i ništa od nje ne zavisi. Da li ona budala zna da je vrtlog u tom slučaju? Šta mislite? Naprimjer, ima mozga. Kugle obično imaju mozga. Ako nema čula, neće ni znaš. Bravo. A kako kugla može da zna da se nalazi u vrtlozi kad je vrtlog trilijardu puta veći? Nego ona može, njena čula dozvoljava i da vidi. Pa zato što čula su, mislim, dobro. Ne, dugo će da traje. Pa skrati, matori. Pa ne umeš. Onda čuti. Jesi oženjen? Nisam. Nema. Dalje vodu. Zamislite, ljudi moji, da samo, zamislite, jedan vrtlog postoji. Nije baš to čega. Vode, vazduha, nije bitno. Veličine Beograda. I to se vrti gadno. I mi se nalazimo u tom vrtlogu.
normalno moj drug je tu sa svojom majicom. I mi se ovako vrtimo sad. Da li mi znamo da se mi vrtimo u tom vrtlogu koja je veličine Beograda? A da ne pričamo u Srbiji. Ja sam potpuno slobodan u tom vrtlogu. Je li tako? Ja ni ne znam da se ja vrtim. Zašto? Zato što u odnosu do čega? U odnosu do Olge, žena normalno sedi, on sa svojom majicom stalno me maltretira tu, Roze nosi vodu, ali svi zajedno se vrtimo u tom vrtlogu. Znači, realno, vrtlog definiše kompletno moje pokrete. I tvoje, i tvoje, i tvoje. Mi nosimo se, znači, i taj vrtlog koji ide abnormalnom brzinom. Da? Sam vrtlog negde ide, da? Nije idiot ovako što se vrti. Se vrti ovako. Vrtlog. On po logici bi trebao tako da se vrti, znači. Inače povraćat će ako se vrti. Znači on se kreće negde. Znači nešto, najobične tornado, nešto definiše ponašanje samog vrtloga. I u tom vrtlogu se vrti. I vazduh, i on, i ja, i ti, stolica, i sav novac koji nikako da povataš, vrti se to kod do te mere vrtloga. Sada zamislite. Kako stanje u samom centru vrtloga? Mir. Mir. Odjedan put do centra vrtloga se ne vrti. Sve ide uz centra. Realno, iz centra ide vrtlog, je li tako? Kako stanje tamo u centru? Kad bismo bacili našeg druga, tačno u centar, kako bi se on vrteo? Na sve strane. Ovako bi se vrteo, ko idiot. Ne ovako, nego zato što brzina, to kretanje, određuje ovo. Znači, ovde brzina ne mnogo veća, ona je ista, ali ako ovde on ne registruje zato što se vrti sa njim, Olga, ja se vrtim, onda ovo nema šanse da ne povraća. On bi se vrteo kao idiot potpuni. I sad vi meni recite, kad se vrtiš kao potpuni idiot, zato što se nalazi na takvom mjestu, da li trenje, kako se kaže trenje? Trenje. Trenje se kaže trenje. Kako je trenje? Nenormalno veliko. Šta bi bilo sa mojim drugom? On bi izgoreo. Je li tako? Sigurno, znajući njega taj... Do duše, posle ovih predavanja mojih, njemu koža sve ovaj. To je taj vrtlog. On je vrtlog, on ide. Pozicioniram moga druga u samom centru. Mislim, jasno da samo što nije izgoreo. Jel podsjeća na nešto, ne? Šta? Ja ne podsjeća na vaš sunčani sistem. A sad vi meni recite, zašto sunce sija? Zašto sunce sija? Toliko, to znate svi.
i šljaka i nikako da odšljaka. Ono se vrti i gori. Zato što nema šanse da se ne vrti. Zato što nema šanse da se ne vrti. Od čega zavisi ponašanje sunca? Isto kao i svih ostalih budala. Od vrtloga. Vrtlog je taj koji definiše stanje i ponašanje svih ovih materija. Ovaj ne zna zašto se on vrti. On se vrti zato što ne može da se ne vrti. Zato što isto koji ja i on se vrtim, zato se i vrti. Najinteresantnije, naopačke ni jedan od njih odjedan puta odlučio da se ne vrti. Svi su odlučili tako da se vrti. I taj vrtlog narode, interesantno, šta bi to moglo da bude? Ako postoji takav vrtlog. Ali vrte se naopačke. Ko je planeta? Venera se vrti naopačke i Saturn stoji na kraju, gdje je 90 stepeni. Gde je naopačke, u suprotnom smeru? Super, mislim, vrte se istom smeru, ali sama rotacija, sama planeta je kontra od Zemlje. Jasno. Jer vrte se istom smeru velikog ovog vrtloga. U vrtlogu da, ali oko sebe ne. Mi ćemo doći. I on kad dođe kod mene, onda možda ide kod Olgi, onda može koditi, ali toga vrtlog se ne gleda. To su mikrovrtlozi koji definišu. Mi ćemo doći do mikrovrtloga. Sad što sam rekao, on je apsolutno slobodan u svom ropstvu. Lokalizovana je sloboda, znaš. I sad, da se vratimo na Možemo pitanje da izvinjam se što... Kratko! Kratko pitanje. Ako je vrtlog, i ako mi ubacimo kuglu u vrtlog, hoće ona da se vrti u krug ili će da uđe u centar? Ako vrtlog bude kretao konstantno, onda će moći da uđe u centar. Ako se vrtlog istom brzinom vrti, nikad Ne istom brzinom. Vrtlog i definiše brzinu vrtanja kugle i kretanje. Vi ste apsolutno u pravu. Ako ste vi uzeli u materijalnom svetu vrtlog, koji je statičan. A sada zamislite taj vrtlog ovakav i on konstantno ide. Da, ovaj hoće da dođe tu i nikako da stigne. Zato što sam vrtlog se pomera. Da, kad bi u momentu vrtlog stao, gotovo, ovo sve se raspada. Zato se i ne raspada. Sam vrtlog se kreće. Pitanje je pravilno. E sad, šta je to što se vrti? To je interesantno. Šta je taj vrtlog? I zašto taj vrtlog postoji na kraju krajeva? Najinteresantnije, vi znate da ne prikazujemo sada galaksiju. Ista glupost. Ista glupost. Obično u centru opet svetosija na sve strane. Ima pasivne, gdje vrtlog se usporava i on će nestati. Šta je to što se vrti? Ko pokreće. Ko pokreće? A još najinteresantnije. Otkud su ovi tu? Otkud su se pojavili ovi? That's interesting. Zamislite sada dva vrtloga, ovako jedan pored drugog, se vrte. Šta se događa između njih? Čini se sinkronizam. Krenje. I to kakvo? Konflikt. Samo konflikt. Kao rezultat tog konflikta šta zna da bude obično? Tu smo. Toplota. A? Toplota. Svetlost. Struja. To što mi zovemo struja. Nešto. Neki efekat. Toplota, struja. To je sve isto. Katastrofalna napetost nečega. Upravo to što su radili u tom CERN-u. Katastrofalno napetost nečega. Ogromne kinetike i eksplozija. Formira se šta? Materija. Materija se formira. Znači, materija, to je rezultat konflikta u antimateriji. Zato što ovo sve sam je uslovi u kojima se može da se rađa materija. Nastaje kratak spoj zbog konflikta i eksplozije i op,
isto stvar se događa svuda. E sad, kakvo je stanje ovog vrtloga ili te nematerijalne supstance? Ja to zovemo supstanca, meni tako udobno, neki zovu eter, neki zovu otkud ja znam šta. Meni supstanca sasvim je nedefinisana. Kako je stanje same supstance? Nas odmah vuče na organizaciju molekula. Nema tu toga. Čim ide organizacija koju mi znamo, to znači materializacija. A ona nastaje kao konflikt u samoj supstanciji. Supstancija to je stanje gdje nema organizacije, gdje ima samo kretanje. Ona kao jedan jedini organizam. Drugo moj, stani ovdje. Sad ćemo na mom drugu da objasnimo šta je antimaterija. Supstancija. Imamo srce. Imaš srce? Jer tu ima srce. Ima jedro. Recite, molim vas, da li su to tvoji su, jel? Tako kažu. Biološki su njegovi, narode. Nastali su od tate i mame. A tata mu jetro nije, ti je tata dao jetro? Nije. Tata mu dao sap, šta ti je tata dao? Polovenka. A što? Štedio od drugu polovinu, da? Tatak dao jedan spermatozoid. Šta ti je mama dala? Osim ljubavi. Drugu polovinu. Drugu polovinu spermatozoida dala mama. To je sve što su dali. I odjedan puta, znaš, on ima tu srce, ima jetru. Po nekoj našoj primi, vrlo visokoj logici, to bi trebali da budu brat i sestra koje razgovaraju, šta god da budu. Šta mislite, da li rad jetre i rad srca su isti? Ćelije su iste. Mogu da budu zamijenjene. Bez obzira što su potekle iz istog. Ili da uzmemo ćeliju zuba i stavimo u srce. Sve bi trebalo bude super. Vidiš što je Olga već, da kažeš nešto. Zubi u srcu. Zašto? Izvor je isti. Sve bi trebalo da valja. A ono, znaš kakav konflikt će se napraviti? Takav konflikt da će nastati destrukcija sistema. Iz iste stvari to radi, ne daj Bože da se približe. Destrukcija. Idi sedi dok si živ. Isto tako i supstance. Kad se pojavi dve materije, kao konflikt u samoj supstance, a konflikti nastaju upravo zbog tih vrtloga u vrtlogu, mikrovrtlozima. Sad, ovo, na primjer, bila planeta, sunčani sistem. Koliko takih ima? A onaj dan sam brojao. Milijarde i milijarde. Svi zajedno, pazi, nisu isti. Ovdje je sunce ovakve veličine. Ima nekih gdje je veličina u odnosu na ovu 5 puta više nego moja zgrada. Ovo, mislim ova kuća. I normalno vrtlog tamo i vrtlog ovdje, da li su kompatibilni ili konfliktni? Ne daj Bože da se približi. To kako konfliktni? Ali svejedno, svi vrtlozi zajedno se nalaze u jednom ogromnom socijalističkom vrtlogu koji se zove galaksija. Da? I galaksija se vrti, čime definiše ponašanje vrtloga i formiranje samog vrtloga. Jedan vrtlog od jedan puta formira konflikt, ide drugi vrtlog, pa onda treći, pa onda četvrti. Cela supstanca realno nije ništa drugo nego vrtlog na vrtlogu. Konstantan i konflikt između vrtlogova i konflikt u samom vrtlogu, u ovom ovdje sada postoji vrtlog. Kakav god da je. Bez toga ne postoji materija. Znači, i kao konflikt ide trenje bilo, šta god da ide, nastaje spark, supstanci se povraća na samu sebe.
i napravi se balon neki. Realno, smatra se da napon elektriciteta, energije, supstancije koje se napravi, je materija. Prevedem na polučovečanski. Materija je rupa u supstanciji. Ste ukapili što sam rekao? U antimateriji. Materija je rupa u antimateriji. To što za nas tvrdo, za supstancu je rupa. Tako, stvori se. Da je bez obzira na formu, znaš, zato što to mikronskom razmjeru, isto kao ne kuglice. I onda kombinacije kuglica takvih daju formu. Odakle sve to? Odakle sve to? Ko si izgleda? Materija i antimaterija. Kratni priču, Bog je napravio. Pa zašto ovdje sad sve ovoliko pričamo, ako ćemo tako da... Vi ste htjeli odmah da vam se da Ne ključ. odmah, nego... Ja sam lično to stvarao. Onaj dan sam se... Idemo korak dalje. Ostavite vi korak dalje. Vi pogledate na realno nevjerovatne mogućnosti. Pitanje. Ako je to tako, stavimo poznake, ja sada konglomeriram različita znanja i tako dalje. Ako je to tako, ako materija se javlja rezultatom ponašanja antimaterija je realno sve. Materija to su elementi u antimateriji. Po toj nekoj logici, materija bi trebala da ima konstantan, ne samo kontakt, konstantnu relaciju sa antimaterijom, zato što promjena u antimateriji će definisati postojanje materije. Malo se promjene uslovi, materija nestaje. Ona se raspada. Što se tako događa? Opet u supstancu. A to ti kažu da? Ne, kažu da energija se transformiše i od ovog. Ona se stalno formira. Novo. Ona se regeneriše ali point u tome iz supstance. Stalno se, supstanca je ta koja stvara materiju. I materija raspada se čim se uslovi promenili. Ona ne može da izdrži, zato što ona je bila stvorena pod određenim uslovima supstance. Supstanca se promenila, materija se raspada. Od čega zavise uslovi? Ko diktira uslovi? A Svetlana, obratite na mene pažnju. Vi vidite dve ruke, dve noge. Darwin je lično rekao svima nama, ja sam potekao od majmuna. Znači, nemojte me mučiti. Darwin je rekao, mi treba da se pridržavamo Darwinova. I to je vrlo udobno ponekad. Vrlo udobno ponekad kad te navale, kaže, izvinite, Darwin je rekao od majmuna. Obrati pažnju na mene. Ja još uvijek nisam. Tako da pitaj nekog pametnog. Mozg. Imate mozg? Reci, kaže se da imamo, ali... Šta bi to moglo da bude? Šta će nama to? Čekaj, jednako se ne zna za... Čekaj, daj da razmislimo. Da se ne zna čemu služi. Dođi, ja znam. On ima, on ga nosi. Stalno nosi sobom. Šta će, mi ćemo pitati. Šta će tebi mozak? Da upravlja. Šta upravlja? Pa sistemom biološki. Vi hoćete da mi kažete, ako nema mozga, sistem biološki, šta se događa sa srcem? Drugačije se ponaša. Ali se ponaša. Šta će u mozgu? Vi mislite da jetra zna da postoji mozak? Da poveže ceo sistem. Mozak. A, na primjer, u mikroorganizmima gdje nema mozga. Pa zato su i budale, da? Imaju oni svoj upravljač, samo se ne zove mozak. Nemaju oni mozak. Jesi vidio meduzu? I šta, to je mozak, da? Doduše može, kod nekih... Šta će vama mozak? Ima jedarca. Sede. Da se zadijeli. Sad ćemo doći do nešto interesantno. Ljudi moji, svi mi, vi imamo nešto što zovemo fantazija.
Ko može definiše šta je to? Šta je fantazija? Definište kako god. To je mogućnost Za sve, beskonačno. Za ostvarenje svih želja i ideja. kojim mestom vi to radite? Fantazija. Kojim mestom? Na što mislite koje mjesto? Most. Mozgom odjedan. Da li fantaziraš? Neki da. Ali, generalno, da. Mesto za fantaziju je mozak. Mene baš zanima, a šta se događa u tom mozgu, to što mi zovemo fantazije? Ajde razmišljam, šta bi to moglo da bude? Fantazija. Setite se Crnogorskog primorja. I onda ide neki proces. Sečenje. Dajte da pogledamo ko ima mišljenja šta bi to značilo sečenje. Prošao sam proces. Ma jasno prošlo. Ali kako se to radi? Šta se događa u mozgu što mi zovemo sečenje? Dobijaju se boje, forme. Informacije. Sačuvamo informacije. Znači, ide regeneracija, da? Rekonstrukcija. Ja ni ne znam kako da kažem. A šta bi to značilo rekonstrukcija? U kom mestu ide ta rekonstrukcija i čega? Da ti se rekonstruiralo i čula, i vid, nije bitno kakav. I emocionalno stanje i tako dalje. Ja ne razumijem, meni to liči na neku formu mikromaterializacije. Ako ne postoji materija, mi nemamo rekonstrukciju, mi ne definišemo. Materija treba da postoje da bi... Gde su one naše gluposti? Da bi sve ovo radilo. Oni trebaju da dobiju neke signale kakve god da jesu da bi proradili. Oni ne dobijaju signal, oni ne detektuju. Da li to znači da vaš mozak krene da produkuje signale? Čestice, kakav god, fotone, šta god da je, ne znam. Aha, a otkud ona sve to uzme? Otkud mozak sve to uzme? Toga nema. Tu ste. Evo ti. Šta on radi? On stvara konflikt u supstanciji. Samo to. Bukvalno ide, mikro materializacija. Ona je mikronska, ali ona nastaje. Najinteresantnije, vrlo organizovano. I ti vidiš Crnomorsko primorje odjedan puta. Jeste ne te veličine, ali otkud ti znaš kako je Crnomorsko primorje, kad je sve to o tebi u glavi? Spolje je došlo, fotona iziritirao, to je jasno. Spolje nije došlo, fotona nema da iziritira. A ti vidiš, zato što rekreiraš. Da li to znači, ako si rekreirao bilo kako to postoji? Rekonstruisano. Da li to postoji? Postoji. U tvojoj glavi. Sasvim dovoljno, zato što ti sada mene vidiš u svojoj glavi, mene nema. Ti ni ne znaš, ali u svojoj glavi, znači, realnost tvoja, to je to kako performira tvoja glava. Ti si zaspala, ja sam u trubi. Znači, to znači da kad mi fantaziramo, mi kreiramo realnost. U nekom mikrosmislu materiju kreiramo. Otkud mi to kreiramo? Iz iste supstance koja kao materijal, kao osnov za mama je supstanca, se nalazi svuda. Znači, ona nije oko vas. Vi ste u njoj. Zato što ona... Možda to zovete Bog ako vam to odgovara, ali mislim da ta reč nije adekvatna tim nejasnim dimenzijama. A? Da li bi to značilo, ok, ja sam isfantazirao nešto, kažeš Rubene, sad mi je jasno,
Znači, ja sam najveći čarovnjak na ovom svijetu. Kažem, da, sigurno najveći. Zašto moja čarolija, kako god se zove, ne bude misliti, zato što je isti proces. Nije sustainable. Kažem, jako prosto. Zato što ti si napravio konflikt u supstanciji. Supstanca odreagovala, no problem. Momentalno će se mikronska materija. Koliko dugo će da postoji ta materija? Zavisi od stanja supstance, uslova. Koliko dugo možeš da zadržeš glupost koju su smislili? Ja. Ste vidjeli Toltemera, pametne ljude koji mogu da zadrže to? Glupost je aktualna dok nastaje. Čim je nastala? Ono prestaje bude aktualno, ide sljedeće. Glupost na glupost. To se zove kreacija. Ali upravo u tome stvar. Kad ti iskreiraš materiju, ti odmah tvoj mozak, ti kreiraš drugu. Automatski ovo se raspada. Ti gledaš film, a ne sliku, lupetom, a ne steni. Kad bi ti mogao da zadržiš tu sliku, znači uslove za stvaranje te materije, i ovako zadržiš, ona krene da vibrira kao idiot. A kad ona zavibrira kao idiot, ona će tebe devibrirati. Zato što ona postaje dominantna, ti ćeš se raspasti. Da, tvoja misao će se realizovati u većoj dimenziji, ali već bez tebe. Da, glava postaje važnije, stabilnije, snažnije od tebe samog. Zato sistem sam sebe štiti. Da taj element kreacije bude prisutan, zato što to je smisao, to je ta komunikacija sa antimaterijom, ali ne prejako, zato što to je realno. I postoji kinetika, ta kreativa. Šta sam htio vam da kažem, ljudi moji? Antimaterija ili supstanca je život. Sve ostalo, to su posljedice njenog karaktera. Pitanje ima? Ajde! Samo sam htjela pojašnjenje s tom fantazijom. Da čovjek krene da fantazira. Šta je taj prvi impuls koji ne inicira, nego on uđe u mozak koji onda prihvati te uslove? Najobičnija struja, mislim, elektrika, ja ne znam kako da objasnim. To se zove želja, neophodnost, konflikt, analiza, logika, racionalno, šta god. A kao forma je misao ili nema veze? Pa razumeš, ti kad kažeš misao, ti svejedno ne razumeš što da pričaš. Šta je to misao? Misao je upravo to. Posljedica. Znači može se da Ne, posljedica. Misao upravo to što se rađa materializacije iz te supstance. Sad, na koji način došlo do takve materializacije zavisi i od fotone koji udara to. I ovog, i ovog, i ovog, i ovog. I u glavi se događa... To je to. Znam! Djelovanje, da. Razumeš? To su takve eksplozije, onda znam. I onda dolazim ja. U tom momentu. Kažem, ne znaš! Što sam ja sad uradio? Ali kakav? Prvo, kod nje emocije se dižu. Pogledaj kako je majmunišom. Kod nje emocije, automatski she's conditioned. Kod nje emocije se dižu. Ja kažem, znaš zašto ne znaš? Ona, umjesto da me otera adresu znate gdje, zato što u tom momentu treba sam kaže, zašto? Evo ti sljedeći glupost. Zato što nikad nisi imala pojma. Hoćeš ti još u slovo da kažem? Kaži, zato što si glupa. Hoćeš još da ti kažem? Ima, ali u tome svemu ima, sad ja lupetam, ima još pozitivnija stvar. Šta? Bićeš još glupi. Ako sad nešto kažeš. I eto ti raspad sistema. Vidiš, sve što sam ja uneo, to su novi conditions. To su novi conditions i vrtlozi su nje već su promenili.
I onda kažem, dobro, zaboraviš što zbori. Šta si htio da kažeš? I ne može da vrati. Viš kako banalno. Realno, taj svet, taj multiple svet koji se događa, on se može iz polja formirati. To se može otkud. Jesi pošla, žena? Taj multiple svet koji se događa, on je vrlo dinamičan i kinetički. Znači, realno, ja sa svojim fotonama ili šta god je, formiram također vaše vrtlogije u vašoj glavi. E sad, kad biste vi bili rođak Bogu, sa mamine strane, po mamine, vi biste ugasili sistem dovodove fotone. A kako to uraditi? Ne možemo. Smo ljudi. Zato što sistem traži konstantnu komunikaciju sa spoljnim svijetom za konstantnu adaptaciju realno gdje imamo našu glupost? Za konstantnu adaptaciju promjene u supstanciji, za održavanje materije. Materija se održava i ona stalno se adaptira ka supstanciji. Zato, njen problem, ona nije glupa, ona je pametna. Automatski ne kontroliše proces. On ide automatski. Znaš, a kad ja njoj tako kažem, tek onda će se zbuniti. Ja hoćeš da kažem, da ti kažem, ti si pametna i nemoj da se reši. Svejedno nećeš ništa novo reći. Sve što ćeš reći bit će pametno. Konfuzija. I sad ona krene, viš kakva konfuzija, a šta ima tu da bude konfuzno? Ono treba to kompletno da iščisti. A ne može. Ušlo i sistem obrađuje, konfliktuje sa logikom, konfliktuje sa racionalnošću i ne zna šta da kaže. Možda kaže, sam ja pametna ili glupa? Ja kažem, imaš slobodu da biraš. Kulturna. Ne, ja neću reći kulturna. To će te definiciju, ima slobodu da biraš i ona opet neće izabrati. To bi se zvisalo, ali veštine komunikacije, što realno nije. Još pitanje? Ali svaka materija sadrži taj kvar koji je samo regenerišući. Ne postoji materija koja ne sadrži, ona je tako napravljena. Znači, faktički stalno postoji i ta supstanca, tako da imamo i jedno i drugo, i supstancu i materiju. Znači, u samim sebi. Respect your mind. Respect it. To je mesto gde se prave čuda. Respect znači, nemojte trošiti to. Pametan čovjek ne misli. On zna. Čim ti kreneš da misliš? Odmah infekcije. Ja ću doći, šta radiš? Kaže, mislim. Odjedan puta znaš kako se to radi. Inficirano. Znači, to je mjesto gdje je materija i antimaterija daje vama mogućnost da kreirate. Ma otkud? Upetam, umetniku glupost koju on smisli. Šta misli? On sede, kako da smislim tu glupost? Ne, to dođe. On iskreira to. Uslovi su se složili, puk, ovako se pojavila. On zove ideja. Nije to ideja, vreme, uslovi su se stvorili i došlo je u njegovu budalastu glavu. Ponekad ista stvar u nekoliko budalastih glava, ako su uslovi slični. Tako, na primjer, i sad se događa, naučnici različitim mjestima odjedan puta dođu, ne do zaključka, do nekog, otkud u Rusiji Mendelejev smislio onu, kako se kaže, gdje nema nikakve logike, gdje on sistema nije bilo osnovno. Istovremeno u Americi, sad ne znam kako se zove njihov, koji je došlo do potpuno iste stvari. Išao, došao. Došlo je vreme, kreiralo se. Da li to objašnjava onda i trenutak, ako smo mi materija, to je ta rupa, isto smo rezultat određenog konflikta. Ako ne računam seks. Ili seks računamo konflikt. Što? By the way! Sve što sam govorio, seks to je jedan
intenzivnih konflikata. Da, supstanci, gde kao rezultat krene proces. I da kažemo, život započne sve pod znacima navoda. Isto tako će se steći uslovi u kojima će ovo nešto... Sad čim si rekla život, mi padamo u ljudski segment, šta se podrazumeva, Znači se materije transformisati u čim dišeš, pišeš, sereš, zove se život. Ako to ne radiš, ne valjaš. Ti si umro, samo niko ti nije rekao. Da, količina sranje definiše život. Drugari, ja bih htio da se zahvalim vama za danas što ste došli, poslušali ovo, ne znam šta ste slušali. Vidimo se za neki mesec. Hvala.